Domaćice, srećan rad. Od kad žene peku rakiju? Ja znam da je to muška robota. Pa muška li je, E, šljiva, šta je? Kad mora. Od sve pa malo. Ne, ne, šljivka, šljivka. Šljiva. A ovo je supruga? Ja, to je supruga. Svaka čast. Ajde, nešto, idemo. Medo, medo, Miran, medo. Gospođa, dobar dan. Poštovanje. Jeste dobro? Jel dobro? Baš ovako, mora takav da bude. Pa mora. Da nije takav, ne bi ga čvali. Tako je. Idemo nešto da vidimo tvoj biznis. Pa mi smo sad ovo... Tvoju muku. U fazi ono što se kažem finiša, znači... A, bravo. Oprema koja se montira. A to je oprema koja je stigla? Da, to je oprema koja je stigla, sad je remontovana. Aha. Sad je bila na remont. Dobro. Sad priprema se za postavljanje. Ovo šta je? To je valjna stolica, tu se vrši mlevenje. Tu je mlevenje? Da, da, tu se vrši mlevenje. Ajde da vidim kako. To, znači, to je toj zadnji glat koji radimo meko brašno. Aha. Ovo tu? Tehnologija, to. To su sve valjne stolice gde se vrši mlevenje. Znači, mlinarstvo se ne sastoji od jedne mašine. Da. Niz mašina. Evo, tu nam je hangar još pun s opremu sita, A, ti si u formiranju... Da, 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 to je... To neka reparacija ili... Ne, ne, to je... Novo investiranje. Novo investicije. A, bravo. A ovo tamo šta je? To je tamo, to je oprema ova za filter. To je filter za gde se prečišćava sve. Kakav je plan kad ćeš biti spreman za... Kroz mesec dana, mesec i po dana se planira početak ovog objekta. Aha. A ranije si radio? Ranije, još radimo tu u mlinu koji nije moj. Znači, aha. Koji rentamo, platimo. A ovo će biti... Ovo je moje, znači tvoje. U našom... Sve što vidimo ovde, sve je tvoje. Da, da, sve. No, a ovo sve. Gore? To je gore, sad ćemo se popnemo. Ajde. Se popnimo, ja vam kažem, mlinarstvo se ne sastoji iz jedne mašine. Aha. To je niz mašina koja je, tako reći, cela industrija. Ne tako reći, cela industrija. Da, apsolutno ima... Nije baš naivno, nije ni prosto. Da. U montažu uključen i tehnolog iz Novog Sada, znači to mi ne radimo sada. Da, ništa radite slučajno. Smem da te pitam investicija koja je vrednost? Investicija je velika. Prevazišla je ono početno na početni plan. Jel tako? Probijeno? Pa samo zgrada izlazi 5 miliona dinara. A kredit? Oprema. Kredit sam uzeo iz Fonda za razvoj. Bravo. Za opremu. Znači, kompletna zgrada 5 miliona? Zgrada to je naša investicija, znači bez dinara kredit. Dobro. Znači, a ove mašine? Mašine su pod kredit. Ti si uzeo i onda si ih... Da, tu sam uzeo jedan mlin iz Srbije. Deo opreme, a nešto smo uvezli iz Italije, preko firme iz Jagodine. Bravo, svaka čast. Ajde, odakle ćemo? Pa to je, gledajte, ono, mlinarstvo počinje s usipanjem žita, znači. Dobro. Žito ulazi i onda ide u komore za odležavanje. Dobro. Znači, radi se ta priprema, odvajaju se primese i pšenice. Mi smo se odlučili za, u suštini sad se tako i radi, za suvu pripremu pšenice. Ne pranje, nego suvo ribanje. Mnogo je efektivnije i ne troši se voda. Da. Priprema je jednostavnija i bolja. Svi tako rade, pa radimo mi. Dobro. I kako recimo, ako sipaš, sad ja laički pitam, ako sipaš 100 kg žita, da. Koliko izađe brašno? Pa brašno izlazi negde, sve zavisi. Sve zavisi koji je tip brašna. Aha. Od 100 kg žita imamo do 5% primesa, ono koje se odvoji, otpad i žita. Dobro. Što kroz nečistoću, što kroz urodicu, lom, žito. I šta to koristiš, to ili baciš? Ne, ne, to se ide za stočnu skrbu. Znači ništa se ne baci? Ništa kod nas, znači ovom i... I koje brašno proizvodiš? Sad trenutno radimo samo jedan tip brašna. Ovde tehnologija se postavlja za tip 400, tip 500, tip 850 i čak što više tip 1100. A sad idemo samo na jedan, na belo brašno. Sad si radio samo belo brašno? Samo belo brašno, da. I koliko si recimo mesečna proizvodnja bilo do sad? Pa sve zavisi kad kako. Kad kako, nema pravila. Otprilike. Pa proizvedemo do 100 tona. Preradimo. Preradite. Da, da. A sa ovim? Pa šta da vam kažem, ovaj mlin planiramo do 35 tona na dan da radimo. To je kapacitet mlina. 700 do 1800 kila na sat. A gde ćete sirovinu donositi? Pa sirovinu se snabdemo ovamo i Srbija. Srbija nije daleko. Otkup. Otkup, da, da, otkup. Kupujete žito? Kupujemo žito, da. Samo žito meljete, kukuruz ne? Ne, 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 ovo je mlin. Mlin za... Da, ja pitam laički, možda je smešno. Ne, mlin se postavlja isključivo za pšenicu. Ne može da melje raž, ne može... Očigledno da ne poznajem temu. Ne, pa dobro, to je, takva je tehnologija. Ajmo da vidimo dalje. Ajmo.
Ajmo. Dobar dan. Srećan rad. Ovo je dosta komplikovano, našo. Kad planiraš da objekat bude gotov? Objekat je manje više gotov. Dobro, ali... Sve nanešene. Stepenice, da, sve... Ostale naše da su dali finalizacije, povezivanje mašina. Da, interijeri. Šefe, šta radimo? Montaž. Svaka čast. Montaž, radimo montaž. Ostale finalizacije, znate. Dobro, krećenje... Krećenje dolazi na kraj. Pa krećenje je dan, dan, dva, pa krećemo, da, to nije problem. Na koliko je? Na 70, 80, 90% objekat gotov? Pa na nekih 70%. 70%. Na 70%. Za mjesec dana? Pa za mjesec dana, Bože zdravlje, da krenemo. Bože zdravlje, bit će gotov. Da ne bude kraj oktobera, u novembar sigurno bit će. To je mašina za griz mašine. Aha. To je znači čiste grizevi, tako da to će da nam bude nopro. Sad ne radiš, sad si u pauzi ili... Ne, radimo mi. Radite? Radimo, ne prekidamo. Bravo, ne gubite vreme. Ne. Gospođa, jel pomažete vi malo? Pa... Jel pomaže, gospođa? Ne, malo. Gospođa radi 50% stvari. Bravo, svaka čast. Ona je finansijski direktor. A, i kod mene. Ona vrši plaćanje, naplatu i isplatu. I moj princip je, žene znaju s parama, mi muškarci ne znamo, jel tako boj? Gospođa, jeste štedljivi? Pa, mora svaki kao dinar, svaka piroćanka. Svaki dinar mora se zna gdje. Naravno. Jeste piroćanka ili krupčanka? Piroćanka. Gde nađe ste ovog lepotana iz Krupca? Pa, u gradu. U gradu? U biblioteku. U biblioteku, u kafištek, svaka čast. Dobro, odlično. Kako se zovete, Brše? Brankica. Da. Bravo. Imenjače, bravo. Idemo dalje. E, to mora sve tako na spratove da bude? Mora zbog uštede energije. A, da ima slobodni padnek, ja? Baš tako. Vidiš da nešto znam? Pa, to je logika. Svaka čast. Ovo je srce mlina. A ovo šta je? To je sito. Šta znači to? Tu se seje brašno, znači brašno dijeli na te frakcije. Aha. Na bijelo, na crno, na polubijelo, mekinje se odvaje. A kako to, automatski? Kako ga prepoznaje? To se zatvara, unutra su ramovi, onda postoji tehnologija. Tehnologija, to. Dobro. Je to kompjuterski sve? Ne. Ne, ali kako se prepozna crno, belo? Sve to izlazi na svilu, evo dole su sita. Aha. I ono kako se seje, odvajaju se frakcije. Što gušće sito, to belije brašno izlazi.